recimo sad. Recimo, a junaci su uvek naši, pre svega, Natko i Suma su pravi junaci, ali znate kako, prilika, ako se pruži prilika, neka bude bilo ko od njih junak, ali potrebno je zaista da se igra, timski, kao što Partizan igra, i ako se tako igra, onda će doći, i ako se igra brzo, onda će doći realizacija do igra. Beogradu izostala čaša kerava da se sve radosno odnosimo, da će biti večeras možda večeras. Oni su nam obećali da ćemo, sutra imamo ručak taj, da će se on pojaviti sutra, i mi smo jedan poklon uputili, to će biti velika, nama velika, i meni će biti velika čast da upoznam jednog takvog velikana, i kome ne u ostalom, on je stvarno jedan od najvećih ljudi u svetskom fudbalu. Možda da se zna šta je poklon? Pokud smo dali smo odmah, da to je bio jedan Tanjir Divan Partizanu sa posebnom posvetom da je njemu upućena, i oni su ga njemu uručili, mislim, a on će doći danas, sutra da nas pozdravi. Očekujete li bolje suđenje nego Beograd? Pa nadam se bolje suđenje, bilo ovo suđenje da je bilo slabo, to je opšte mesto, nije to samo bilo navijački uvid, nego je to bio jasan uvid, ono je bio sigurno penal, i to je, da je bilo vara, to je bio rezultat sasvim drugačiji. Hvala.